песни. Сад, видите, оно можно и на школьку показать. Да, где все можно, можно идти, у село, да, да, у си. Jako je zanimljivo ovo stvar, tamo gore na vrhu jedan čovjek kosi na skroz na vrhu s desne strane uz kuću. I sad, to možda baš i nije selo, ima koliko dvije kuće, ali ti ljudi koji tu žive imaju tako predivnu prirodu, ovaj, ne pali. Evo. Možda se tu može udao se. Dvije kuće. A pa kuda i da može, ne znam kuda bi se to išlo. Tu je stvarno. Ja mislim, koji znanju, koji ima ovdje apartmane, ljudi koji dođu kod njih odmarati iz nekih velikih evropskih gradova, je fantastično. Dobar dan! I onda se ljudi čude kad neko prolazi ovako, kako mi nam. Dobar dan! Če reći, ko se on? Ovako da su se izgubili. Šta smo trebali? Hvala! Če je tu kako put za udovu se tamo priko put? Ja? Ti tu ka? Ne. Če je tu kako put za udovu se, za priko? Niki mi je rekao da je, ali da ne znam. Mi malo lutamo tu da vidite kraj vaše. Ama, lutate dobro, a sad ja ne znam bili se pa stalo prije na polo. Čaj, kad je ta put? Je tu blizu? To je onaj tamo. A to je tamo kad je one kuće same su. A neki se ovo se pa sad. Od tu greš napred, jedno 800 metri pa greš desno, ja na vrh se lagreš desno. A mi neće put, kako je put? A put, to je bilo trogačno.